Srdačan pozdrav, danas ćemo pogledati partiju devetog kola sa super turnira u Vajkanzeu, veoma interesantan duel između Dingli Rena i Aniša Girija. Obi igrača igraju prilično dobro na ovom turniru, posebno se to može reći za Girija, koji želi da održi korak sa vodećim Abdusatorov. S druge strane, za Dinga je ovo praktično poslednji veliki test u ovako snažnoj konkurenciji pred meč koji će igrati na proleće protiv Jana Nepomnjaša, dakle meč za titulu šampiona. Naravno, nije bilo za očekivati da Ding previše eksperimentiše na ovom turniru i da otkriva određene svoje teorijske pripreme ili adute koje sprema za meč protiv Nepomnjaša, posebno što sad Ding već navršio 30. godinu. Ovo je, može se reći, poslednja šansa koja mu se ukazuje nenadano, obzirom da je Carlsen odustao od meča, tako da, poznajući politiku u kineskom šahu, da oni već igrače sa 28 do 30 godina, ako kažemo, prekomanduju trenerski kadar i šansu daju mlađima, ovo je apsolutno za Dinga ona godina u kojoj će pokazati da li je spreman za najviša dela. Ova partija je svakako mogla da bude dobar indikator njegove forme ili njegove trenutne pripremljenosti, jer je i Giri u odličnoj formi. Skakač F3, D5, G3, skakač F6, lovac G2, E6, rokada, jedno tiše otvaranje, još uvek nije jasno da li će ostati u domenu Retijevog otvaranja, naravno nakon lovac E7, C4 i rokade Girija, da je na ovom mestu povukao potez D4, Dingli Ren imali bi potpunu transpoziciju u jednu standardnu zatvorenu katalonku, ali obzirom da nije tako igrao od samog početka potezom D4, Ding ne iznenađuje da se na ovom mestu opredelio za potez B3. Ovo je veoma popularno, ovi dvostruki fianchetto, tihi sistemi, takozvani neokatalanski sistemi, koji su izuzetno popularni u poslednjih 10-15 godina u svim formatima šaha, dakle ne samo u brzom šahu. Pre 30 godina, onda kada je Kasparov žario i palio, ovo bi bilo belim figurama smatrano za malokrvno, da tako kažemo, previše malodušno. Ali sada je sve moguće, pogotovo što crni prihvata izazov, Giri očigledno smatra da je u odličnoj formi, da može prihvatiti izazov. I nakon poteza D4, E3, C5, mi u suštini, ako dobro zapazite, dolazimo do jednu veoma interesantne strukture koja podsjeća na Benoni, samo sa obrnutom bojem figura, gde crni gradi jak pešački centar, dok beli pokušava da ga potkopa svojim pešačkim udarima. Na ovom mestu se opredelio za potez skakač E5 Dingli Ren. Mogao je, naravno, kao što pretpostavljate, uzeti na D4, naravno, pešak uzima na D4, top E1, imamo veoma mirno, da tako kažem, otvaranje koje se nastavlja po standardnim uhodanim putima. Lov, skakač C6, docnije E5 i tako dalje, tako dalje. Ali, skakač E5 je interesantan potez, skakač je neugodan na ovom polju i pokušava odmah da ga uznemiri i protera Giri potezom dama C7. Posebno je skakač neugodan zbog toga što je otvorio i liniju dijagonalu za dejstvo belog belopoljnog lovca. F4, učvršćivanje skakača i sledi potez skakač sa B na D7. Sve do ovog trenutka smo prešli relativno brzo zbog toga što je pozicija veoma interesantna i zanimljiva, upravo zbog toga što su ovi isti rivali istom bojom figura pre 3 godine došli do potpuno iste pozicije. Znači, oni namerno ponavljaju tadašnju partiju koja je bila veoma složena, kompleksna, završena je remijem, ali je Ding imao pritisak iz otvaranja. U toj partiji je Giri na ovom mestu igrao potez skakač sa F na D7 i bilo je u svakom slučaju interesantno videti, dok je partija tekla živo, koji će od igrača prvi odstupiti od onoga što su igrali 2019. Prvi je odstupio od Giri i povukao je drugog skakača na D7, što je bolji potez od skakač sa F na D7, što samo u stvari pokazuje koliko ovi igrači rade na sobstvenim partijama i pokušavaju da pronađu, pa čak i možemo reći, minimalna pojačanja i u onim otvaranjima i sistemima koji ne iskrsavaju često. Dakle, ovo nije neka linija koja se baš mogao previše često nadati Giri, ali vidi se da oni vredno radi i pokušavaju da pronađu pojačanja na svakom mestu. Naravno, beli ne želi da razmeni skakača, skakač D3, E5, veoma fini potez i na mestu potez skakač A3. Potez ima punog opravdanja, naravno, nastavak skakač C2 bi u svakom slučaju sledio sa napadom na crni jaki pešački centar, s druge strane crni ima veoma robustnu poziciju i u suštini od pešačke napetosti koja je sada formirana između ovih pešačkih parnjaka u centru, zavisit će kako će ova pozicija da se dalje rasplete. Sledi potez A6, razumno jer jednostavno želi da spreči uznemiravanje dame, stoga dakle A6, lovac B2,
lovac D6 i veoma interesantan potez Dinga, potez G4, naravno sa intencijom da se gurne G5 i uznemiri veoma, veoma važni skakač. S druge strane, nije ništa bilo problematično s potezom skakač C2, naravno mi pretpostavljamo da je Ding igrao skakač A3 kako bi ga premanevrisao preko polja C2. Ali on odustaje od toga bar za sada, gura G4 i sledi potez E pešak uzima na F4. Ovo je sada prvi moment u kojem počinje, da tako kažemo, situacija na tabli da se lomi. Ding je nastavio principijalno i nastavio potezom G5. Šta su alternative? Alternative su, kao što pretpostavljate, svakako uzimanje na F4 pešakom i skakačem. Mi ćemo naravno razmotriti oba ova poteza i pokušati da shvatimo koje su manjkavosti ovih alternativa i zbog čega se ultimativno, dakle, na posledku Ding opredelio za potez G5. U slučaju uzimanja pešakom, naravno, veoma jako je top E8. Dakle, jednostavno, Beli dopušta crnom da odmah zauzme svojim topom otvorenu liniju, to nikako ne može biti dobro. Sada G5 nema nikakvu snagu jer jednostavno činjenica da je top na otvorenoj liniji omogućava skakaču da zauzme ovo polje. Crni ima sjajnog skakača i teško je verovati da bi se Beli rastavio od svog lovca za ovog skakača. Dakle, vidimo da uzimanje pešakom nije učinkovito. Šta se dešava u slučaju skakač uzima na F4? Evo onda crni ima veoma jak udar, dakle on je brži. Dakle, pre nego što Beli gurne G5, to je učinio crni i u stvari je poremetio ovog skakača. Pa čak i ako skakač dođe do polja D6 napadom, D5 sa napadom na damu, treba zapaziti da ova baterija u suštini izuzetno jako tuče po dijagonali i u suštini ovde je crni osvaja pešaka, naravno šah, kralj H1 i razmena skakača na D5, dakle osvojio je crni zdravog pešaka. Tako da kad vidimo ove alternative uzimanja na F4, shvatamo da je Ding to odbacio i gura G5. Sada sledi takođe veoma interesantan trenutak u kojem se Giri odlučio za, čini se na prvi pogled, veoma tužan potez skakač E8. To je jedino polje na koje skakač može da dođe, a sa druge strane, dakle, sva ostala polja su pokrivena i zauzeta, odnosno tuku i bele figure, a s druge strane, kada dođe do polja A8, vidjet ćete da sa ovog polja neće imati kuda. Veoma, veoma jadna situacija, u ovom trenutku se činilo da je Ding postigao značajnu prednost iz otvaranja. Treba reći da je Giri imao na ovom mestu bolji potez, to je potez F pešak uzima na E3. Veoma jako rešenje zbog toga što sada je čak i ako bi pao skakač na polje F6, crni dolazi do snažne kompenzacije jer je praktično nemoguće odbraniti i pešaka na H2 koji pada u šah, beli kralj je ogoljen i ovde u suštini kada pustite mašini da radi pokazuje da beli nema boljeg poteza od vraćanja materijala uzimanjem skakača na F6. Dakle, ovo je bio u stvari pravi put za Girija na ovom mestu, dakle uzimanje na F3 i uzimanje na F6, gde onda otvara oba svoja lovca i otvara za dejstvo bateriju koju su formirali crna dama i crni crnoponji lovac. Ali Giri igra drugačije, dakle ne uzima na E3, već odigra potez skakač E8. I upravo ono što sam sada rekao, sada kada zapazite, skakač nema polja. Dakle, nema ni jedno polje na koje može da se zaputi. Ovde je prava gužva, vidite kako su spakovane crne figure. Vrlo je teško manevrisati i u suštini idealno bi bilo kada bi mogao da oslobodi polje D6 za svog skakača, ali to je u ovom trenutku veoma teško učiniti. Ding nastavlja prirodno, dakle uzima pešaka na F4, u ovom trenutku, kao što vidite, on je došao do sasvim dobre igre. Giri uzima na E3, pešak uzima na E3, situacija se iskristalisala, ima potpunu materijalnu ravnotežu, ali sa jasnom prednošću za belog, koji ima više prostora, aktivnije figure, možda nešto nesigurnije kralja, ali ovo, kada pogledate ove figure, dakle, ovo je sve zaista tužno. Jedina bela figura koja ne igra je skakač. Lovac C5, mudro, kao što sam nagovestio, dakle, ideja je u tome da se eventualno, to bi bilo, da kažem, san snova za Girija, ukoliko bi mogao da razmeni lovce i da postavi skakača na D6, dakle, time bi rešio u velikoj meri svoje probleme. Sledi potez dama C2, veoma dobar potez. Skakač D6, prirodno, top sana D1, još jedan dobar potez, top E8. I na ovom mestu veoma, veoma dobar potez Dingli Rena, potez skakač B1. On jednostavno zapaža da su sve njegove figure optimalne osim skakača i želi da ga premanevriše, dakle sa A3, da ga vrati na B1, C3 i da ga idealno postavi na D5 i da stekne potpunu kontrolu nad pozicijom. Dakle, to je zaista na ovom mestu pokazalo se idealan plan.
i sledi veoma interesantan potez Girija A5. Čini se na prvi pogled da se ne vidi jasna ideja ovog poteza, možda da se podigne top na šesti red i tako zaštiti skakač, ima smisla. Eventualno se gurne dalje pešak kako bi se uznemirili beli pešaci na damenom krilu, ali s druge strane čini se da je ovo tipičan, onako opet, kažemo, pokeraški potez, pokušava da izazove određenu reakciju kod protivnika, eventualno da ga zbuni, da ga natera na utrošak vremena, i što je najinteresantnije, to se u ovom trenutku i dogodilo. Ding je povukao potez A4, zaustavljajući napredovanje, dalje napredovanje crnog A pešaka, što je apsolutno bilo nepotrebno. Dakle, potez A2-4 je gubitak vremena, trebao nastaviti jednostavno mirno planom svojim. Dakle, skakač C3 sa idejom skakač D5, pa čak i ako usledi ovaj logičan potez topa 6, naravno, skakač dolazi do D5, dama mora se povuče H4 i pogledajte kako je ova lepa pozicija za belog, puno prostora, crne figure su i dalje zgužvane. Čak se ne vidi da li bi u ovoj sada konkretnoj situaciji crni profitirao od razmjena ovih lovaca, jer njegov lovac na polju E5 je praktično njegova najjača figura. Ali, avaj, da tako kažemo, ne odigrava skakač C3, skakač sa C3 na D5, tu sekvencu poteza Ding, već povlači potez A4. I sad jedan put, u svega nekoliko poteza, dolazi do potpunog preokreta. Giri uzima na B2 i postavlja skakača na E5. Još uvek je ovo sasvim ok za Dinga, ali čini se da je izgubio zamaha. Sada sledi skakač C3, lovac G4, top je napadnut i sledi potez top D5. Top je na polju D5 prilično jak, dakle, parališe ove figure, ali sa druge strane, ako zapazite, ovo je veoma, veoma interesanta pozicija i retko se ovako nešto događa. Polje D5 je polje na koje jednostavno žele da dođu sve bele figure. Svakako, kad ovako pogledate, to nije polje koje je najidealnije za topa. Verovatno bi skakač bolje stajao na ovom polju. Ne verovatno, nego gotovo sigurno, ali top je bio napadnut na D1 i čini se da Ding nije imao izbora. Ovako, sa topom D5 bar parališe skakače. Ali sledi još jedan fini potez, skakač F5. I na ovom mestu potez top D2. Ovo je, pokazalo se, greška i nakon ovog poteza inicijativa i jasna prednost prelazi na stranu Aniša Girija, dakle na stranu crnog. Ovo je dakle trenutak u kojoj je pozicija još uvek egal, jasno je da je Ding izgubio prednost, ali mogao je da nastavi da se bori za jednakost i eventualno za inicijativu. Dva poteza se ovde nameću. Skakač B5 s napadom na damu ili dama F2, dakle sa idejom da se zaštiti pešak na polju E3, što je od vitalnog značaja. U slučaju, naravno, poteza skakač B5, naravno dama E7 i sada dama F2, top sad D8, verovatno razmene topova po D-liniji i ovde bi beli trebao da se održi. Još zanimljiviji od poteza skakač B5 jeste odmah potez dama F2. Veoma interesanta sekvenca nastaje, ali bi trebalo da beli ovde može da se čupa. Naravno, skakač uzima, nema razloga da kada ne uzme na E3, dama uzima na E3 i sad dolazimo do forsirane žrtve dame za tri lake figure. Dakle, crni uzimanjem skakačem na E3 inicira ovu sekvencu i beli ne može da pobegne. Dakle, mora uzeti damu, sledi šah, dakle, otkriveni napad na damu. Dama mora uzeti, naravno, na F3 bolje nego lovac, jer ovako bi top došao do polja E3. Lovac uzima na F3, top uzima na F3 i recimo top sa na D8, možda će pasti par topova, zamislim i da se to dogodi. I imamo veoma interesantnu poziciju u kojoj, dakle, beli ima tri lake figure za damu i pešaka manje, ali u suštini ovo bi prema nekoj nominalnoj vrednosti, ukoliko neko zna dobro da igra lakim figurama, mogao da bude sasvim dobro za belog. Dakle, ovo je taj trenutak u kojem je morao da inicira ovu sekvencu ili da pokuša jednostavno uznemiravanje crne dame. On igrava potez top D2 i zapada u problemi. Naravno, pada pešak, to je neminovno. I sledi potez skakač sa C na D5. Ovo je vjerojatno bio potez u koji je polagao svoje nade na ovom mestu Ding, jednostavno da svičuje, da zameni pozicije topa i skakača, ceneći da je skakač bolje na D5, naravno crni razmenjuje, dama se povlači na B8, insistira da ostane na ovoj dijagonali, sledi potez H3, lovac je napadnut i lovac E6. Pozicija se donekle iskristalisala, konsolidovala i sada kada pogledamo jasno je da crni ima pešaka više, ali ne samo što ima pešaka više, ima i sigurnije kralja. Beli kralj je u velikoj meri izložen napadu. Skakač F4. Ovo je dakle potez koji je doveo do dodatnih problema, zbog toga što je direktno ovim potezom Ding prevideo pešaka na polju C4. Da li je on
pešaka prevideo ili previše nade polagao recimo u sledeći potez skakač H5. Skakač H5 zbog toga što onda ostvaruje potencijalnu direktnu matnu pretnju, ali je očigledno da je u ovom trenutku on izgubio potpuno konce igri svojih ruku. Dakle, lovac je uzeo na C4. Problem u tome naravno što pešak ne može uzeti na C4 zbog toga što skakač uzima sa dvostrukim udarom. Ovo je veoma problematična pozicija. Dama C1 naravno osvaja kvalitet, dama D2, dama E5 i ovo bi trebalo da bude mirna realizacija za crnog, dakle koji ima veliku prednost, dakle ima topa za dve lake figure i ima topa, dakle i tri pešaka, dakle sa, protiv dve lake figure to je velika, velika prednost za crnog. Dakle, ovo je pokazalo se direktan grubi previd, dakle potez, vraćali smo se na taj trenutak, dakle potez skakač F4, očigledno želeo da eliminiše ovog lovca ili da zapreti skakač H5, ali to je dovelo dakle do odmah lovac uzima na C4. Sad je sagledao šta je problem, da ne može uzeti lovca i odigrao potez top sa F na F2, zato što je ovaj top visio na F1. Ali sada jednostavno Giri mirno sklanja lovca, ima čista dva pešaka više, skakač H5. Sada je ovaj skakač u suštini vezan, ovo je tipična situacija kada je protivnička figura vezana ne u odnosu na drugu protivničku figuru, nego je vezana u odnosu na tačku, polje G7 uz direktnu matnu pretnju. Top E7, top D5, dama C7, napadnuti je skakač, naravno vezana figura se mora opteretiti, ali Giri je dodatno i napada, dok je Ding s druge strane brani. Dama C3, B6, konsolidovana je potpuno crna pozicija. Dakle, vidimo ovde da apsolutno nema nikakvih šansi. Ding, on ostvaruje neke taktičke pretnje i pokušava da zamuti vodu, ali Giri je veoma čvrst igrač i ovo je za njega, da tako kažemo, omiljen tip pozicije kad ima malu materijalnu prednost. Ovde čak nije ni mala, dva pešaka uz veoma sigurno kralja i praktično bi dobio u nekoj dalekoj završnici. Ali u ovom trenutku Ding očigledno nije želeo da igra dugu završnicu i pokušao je potezom skakač F6 da postavi, tako kažemo, jednu klopku Giriju. Možda bi ovo u nekom bržem formatu šah ili u nekom žestokom cajtnotu i prošlo, ali u ovoj situaciji jednostavno nije mogao da prođe. Giri prihvata žrtvu, dakle uzima, pešak uzima i sad dolazi u stvari do suštine. Pešak je napao topa i poenta je bila u tome da top ne sme da se pomeri. Ukoliko bi se top pomerio bilo gde, dakle bilo na E6 ili na D7, odmah gubi. Dakle, ovde je mat neminovan. Dakle, mat je gubitak dame. Ukoliko se kralj pomeri na F8 ili na H8, naravno dama G7 je mata. Ukoliko skakač štiti, onda naravno pada crna dama na C7. To je dakle ono što je očigledno smislio Ding i pokušao da igra na tu kartu, ali naravno Giri nije naseo. Koliko je ova pozicija u suštini složena, iako deluje veoma dobro za crnog, jeste što on ima samo jedan jedini dobitnički potez, ali kao što pretpostavljate, ovaj potez Giri nije ispustio. Dakle, to je potez skakač F3 šah. Apsolutno ubitačan potez koji dovodi do brzog kolapsa belog. Kako god da uzme na F3, beli gubi. U partiji se opredelio za potez top uzima na F3 Dinglire, naravno ništa nije bolje. Ukoliko lovac uzme na F3, naravno dama G3 šah, lovac mora da štiti, top E1 i pozicija je tako beznadežna da ovde mora dati damu za topa i opet ne može sprečiti mat. Ukoliko bi dama uzela na F3, slično. Dakle, sledi odmah top E1 šah, kralj F2 i spušta se i preostali top uz brzo matiranje. U partiji je top uzeo na F3, ali to, dakle, ne menja na stvari, opet sledi top E1 šah i sledi je potez lovac F1. Naravno, kralj ne može na F2 zbog toga što top sa E8 na E2 je odmah mat, tako da je Ding odigrao potez lovac F1, ali usledio je poslednji potez u partiji, veoma, veoma lep potez, znači, briljantan potez Girija, mirno, kralj H8, uz sledeće, dakle, top G8 i neodbranjivo matiranje. Veoma, veoma lepa partija i veoma lepa pobeda Aniša Girija. Šteta donekle za Dinga koji je odlično započeo. Ovo je, dakle, pokazalo se presudni trenutak, bolje reći ovaj, kada je on premanevrisao svog skakača sa A3 na B1 i učinilo se da će nakon skakač C3, skakač D5 doći do potpuno paralize crne pozicije, crne figure su pritješnjene, i čini se da nema previše nade, osim da trpi
dugočku torturu ove partije. Ali nakon poteza A4, A5 usledilo je ovo ishitreno A4, nakon toga su se, ako kažemo, kola veoma, veoma brzo okrenula. Veoma lepa pobeda Girija, koji pristiže na vrhu tabele Abdusa Torova, zaostaje pola poena i naravno, obzirom da je ostalo još 4 kola do kraja turnira, očekujemo velika, velika uzbuđenja. Sve vas srdačno pozdravljam, do sledeće epizode.